Ćao, hvala vam što ste nam uljepšali noć, čao. Reci, brate. Da. Meni je bito. Ha? Meni je bito što mi Zola. Od kada je ušla Zola, tu sam s njim od početka ga prešla. Bila. Rekao mi, rekao mi. Boli me, kuja s tebe. Ako si sam super, ja sam super, veri mi. Ovo, lažno, iskreno ti kažem ja, taj si ti bilo, je mene, onda ga sam bilo početka, tajmo, prvi me zajebo, iskreno ti kažem. Zbog njega sam tu. Super, dečko, meni taj bilo najdraži ovdje. Jeste, ali brate, vidi, zbog njega si zbog kum, znaš sad celu priču kuma, kum sva. No, meni zet, šta mi dođe on, zet, šta mi dođe? Ne znam, brate, boli me kurac, sad ti kažem, vidi, ja prvi sam, boli kurac za sve, ti si sad dobar, jesi? O, jesi, nisi? Puši ga, brate, iskreno ti kažem, jesi s njim loš? To je vaša stvar, brate, boli mu ovo. A da, brate, znaš šta je problem? Vidim. Ja te gotivim, iskreno. Da, ne hvala, sam ništa, hvala, ja tebi. Iskreno, ja te gotivim. Ali to što ti imaš reći sa Brandonom, to je vaša stvar, boli me kurac. Znaš šta, samo da ti kažem, što sam ono što sam ja govorio o produkciji, pa me nisu vjerovali, kaže oni, a problem ćeš napraviti. Ja sam ovdje treći put, bio sam dva puta po 10 mjeseci. Da. Mislim sam, naš, nekad sam nešto ovo ono vamo tamo kod sebe kući s mojim prijateljima jeo govna i uvijek sam mislio treba se nešto dokazivati, tako sam mislio i ovdje. Da. Ne, ne treba si, hvala. Koji, je li me? Ož da me tučaš, jesi jači od mene, je li imaš nešto prvi? Hvala ti, brate, izvini, molim te, odi. Hoću svoje pare, ovo ono. Ja prošle godine sam tu za svog prijatelja, tako bilo. Va, va, džo, bu, dečko koji mi nije napravio ništa, pa mu slomim vilicu. Pa tu, pa se udarim, pa tu, a tako cijeli moj život. Ja više ne želim problem s nikim. Ja nisam došao da remetim vezu, to ne bivalo. Bravo, ne bivalo. Ti pričam nešto. Bivali je stvarno mangup i dečki na prava. Naravno, dečko da je u stavljaju mišlje. Ali vidi, ja. Kažu iz, vidi, slušaj, vidi, ja. Jedni od najjačih mangupa su sarajevski mangupi. Naravno. To su stvarno ja, dečki. To drži, bi Sarajevo, Beograd, Zagreb, ti ozbiljni gradovi bivše Jugoslavije. I svi kažu za njega. Ja nikad ne bi. I ovo vidim ja i po njemu da je stame naš, ja nikad ni ne bi da mi nije ovakva situacija, nego znaš kakva meni, brate, ova situacija ove godine. Moja majka i moj otac više neće da plaču i da kukaju da sam se ja tukao, nisam, da sam agresivan, da gubim pare. Ja ne želim više da sjedim ovdje s vama i da slušam ovo. Da, kažem ti ovo... Jasno, te pa slušaj me. Razumiješ? Kad prešli mele, ja sam između dvije vatre, a vidi, ja Zola, Zola je jasno. Kabareja da ne uzmem pare. Da, ono, vidi, bila je moj kum, to je jasno, njegov kum, kad preš. Gledao si svatbe, 100 kuraca. On je prvi koji je mene... Ne kažemo, tako. Zbog nje se odvojio od mene i sve pet... Ako si gledao, znaš sve šta mislim. Ali, ako bi ja sam Zolu zgotivio, vidi... Dečko je moment. Brate, znači, sve pet, znaš kako, ja meni prvi... svako od vas ko je dobar, ja sam prema svakom svako misli. A ne, okay, da, ja sam sad... malo je drugačije, ja sam treći put ovdje. Znaš kako sam ja ušao prvi put? Jel ja sam takav inače? Si dobro došao. Ja sam isto takav. Isto, prvi put sam ovdje, veri mi. U mom kraju sve, ja sam prema svima bio i dobar i plemenit i svakome i ovo i ono, u društvu svaki sam popušio kurac. I ovdje sam 2 godine za redom ali... popušio kurac, a mnogi su ne popušili kurac, dok sam ja pušio hladan kurac, isto. Oni su brojali pare, bravo, i neke druge stvari. Ja sam došao ove godine da bravo. Vi kažete meni da će... Da ja ko mi, što mi? Da, ma ne ti sad da. Generaliziram, okay. Razumijem, karikiram. Da meni kaže Bila, ne ti, priče, da ja kajem. Reci mi Bilane, šta treba, jel tako, da, tako bravo. Je, može tako. Vidi, prvi sam sam tvoju stranu kulit. Će nekom dokazat mojim nekim prijateljima. Nema, ti se dokazao... Ja sad na Bilalom izbilo. Tako je, ti se dokazao sve, ali vidi, ja sam neko koji je realan i objektivan, razumiješ? Ali boli mi kule za sve, ti si sam dobar, jesi? Uraz, nisam se, čak i s Miljanom, on je isto krivo shvatio, debilčina. Ko? Ima ovaj Miljan, nosati ovaj, kako zove, što ima? Bražević, da. On ima, nije on nosat, on ima, on jedini na oružanu zadnju. On je realan, veruj mi da je realan, nož, čekaj, on je jedini na oružanu, kakav nož, ima 357 magnum ovdje ispred očiju. Slušaj, on isto, ja se ne bi svađao s njim, gore, u prvoj sezoni, ja u četvrtoj, ja nisam njega spomenuo. Zašto je četvrta sezona, upoznali se, ja ušao petu sezonu, on mi prozivo, ja izašao van, on zvao mog prijatelja, ja slučajno sjedio se u restoranu, ja rekao dođi tu u restoran, kaj on šta si repetirao brove, nisam ništa rekao brate, dođi popi pić. A slušaj, nije bez veze dečko došao, nisam imao lošu namjeru, ko ni sad ovdje, hoću samo da raspravimo, zašto ti Miljane,
imaš prema meni lošu namjeru, loše pričaš o meni dobro, pa loše, nisam se ja došao kut sa Miljanom Vračevićem. Došli da radi svoje misle, slušaj da te pitanem što je. Miljan Vračević na svaki... Tebe ne vrede, hoćeš da pričaš priče sam, brate, ali mogu da kažem nešto ja. Vidi, to je Miljan Vrač, on zna svaki trač. Vidi, da, ali... Čekaj, ti si ga tek upoznao, šta imaš protiv njega, nemaš ništa, ako? Ja, dečka, ko ti više nego ništa, veruj mi, brate. Okej, okay. Ja jedin s kim sam tu dobar, to je Brandon, moj prijatelj. Ja sam pitao... Ja se smitljam svađao isto, ne mogu da vidim nikoga. Ako nećete mi kažete ovo što kažem, boli me kurac za sve vas. Brate, lepo te pitam. Zola, ja sam došao ovdje ove godine, ne gubim pare, ne izgledajte. Slušaj, prebite me, slušaj, stucite me, radite samo što me, hoće, slušaj, da sam Zolu. Uzem svoje pare. I Zolu. Da, brate, naš. Ne, slušaj. Ne moraš. Zolu, šta Zolu? Ne moraš te, brate, pet puta ti kažem. Sve okej. Pet puta ti kažem, Zolu. Zolu, Zola je neko dečko koji je, koji dečko je, kako se razvotivio i znaš šta kakav je. Prvi ti bolje gledaš nego ja. Stao sam, veruj mi, na tvoju stranu više ne bilo lovu. Hvala, brate. Iskreno, iskreno ti kažem. Hvala. I to svi znaju ovdje, znači. Ja sam bilo u kum, ali tako? Ali nepotrebno. Nisam znao, ti si mu kum. Na svadbi je bilo... Kume, svaka čast, kume. Ali, ali nebitno je, slušaj. Znam da je bila svadba. E, ja sam u kum bio. Ja sam neko ko je rekao, vidi. Bilo, ali sve super stoji. On meni okreće glavu prvi. Ja bi, bilo, ajde da pričaš. Vidi, ako smo ti ja drugari, nemoj mi okrediti glavu, nemoj se glupirati. Normalno, tako, stvar, drugari smo, od početka sam ga... Vi da ste pravi drugari, vi biste dijelili sve. Tako je, brate, on mi okreće glavu prvi, razumeš? Sad ja mu kažem, i da nešto... I... Ja mu kažem, Bilal, stani. Ajde, ti kažem iskreno. Šta se kaže, da li je dete, da li je bete, ako bravo, ste pravi bravo, drugari. Bravo, ja mu kažem, Bilal, stani, ti kažem, ovako. Koja to fura, koji to poštovanje mene nikakvo. Mene čovjek da me ovdje, ja sam tek došao, taj Bilal, ja sam mu pružao ruku njemu, čuo njegovoj djevojci. Sve sam čuo. S kojim sam nekad bio, ajde, kao u vezi. Joj pozdravio, čovjek me napao ovdje. Mene neće niko plašiti, strašiti. Gluposti, ja sam prvo, nisi u poziciji. Od jedan pod Brendone, da mene čovjek plaši ovdje i strašio će me prvo. Koje gluposti, e vidi, prvi sam na svoj stran, nisam ga ti kažem, ukljujem se sve sekunde, ali vidi, brate, ja ti poštujem sve, ali, znaš kako, vidi. Sad da dođem prvu noć da me vi svi prebijete. Bo mi svi! Ajde, ajmo, dođi sekundu, dođi, ne ljubi se vaš. Dođi, neći, vidi, prebi, prebi sam ja, koji sam, stani, neći predam. Prvi sam koji sam ja. Sad došao bilo, ali ja sad razmišljam, služiš, nećeš, ne moraš. Alo, kautirat, neće, hoće, ja sam će, neće, hodi. Alo, čuo se kaži mi neće? Kojiš? Vidi. Koga, na kraju imam tebe, tebe jedino, kuci za mene, brate. Alo, pošto. Samo da znaš, ja sam glas bajoner. Poštojte, poštojte iz svega. Veruj mi tebe, poštojem te. Poštojem. Ma pijen si ti sa ovre i ovdje. Beši predane, alo. Neću beši. Beši, budalo, držam. Alo, lagano, sve okej, upoznajete se tek. Da, ali, iskreno. Vidi ga, lanac, ovo ono. Versace, Versace. Indijanka lagana naočale, ovo ono. Možete kažem šta misli iskrati, kažem. Vidi, on je... Ajde sutra će ti pričati šta ti je. Te vrat, pusti me kažu što brato, kažu. Nije nego, znaš šta je meni? Ja sam inače sam po sebi, ja sam ovako malo veći i to. I ono, ja ne treniram, ja još sam sad pogotovo jeo ovih zadnjih tri tjedna kad sam znao da će ući unutra. Jeo sam svaki dan pet puta dnevno ovdje, onda ja znam da neću. Ja sam bojašljiv, mene da prebije Bilal ti ko njegov kum, ovo je onaj. Slušaj, stani, vidi, boli me kuga za sve. Ja sam kajem prvo. Alo, ja sam objektivan, caj, ja sam objektivan. Znači, upravo si totalno. Ja sam subjektivan. Super, vidi, objektivan sam. Se druži sa njima i onda znaš. Objektivan sam, ja znam da, ali vidi, ti si neko koji... A mislim, gledaj, mogu te nešto da ti kajem da skratimo priču. Da. Šalim se, brate, možete da mi popušite kurac, šalim se. Lagano, sad nemojte, bra, vidi, nemojte se, Zolu ne ljubiti sad ti ovaj ome. Ne, možete lagano, da mi pispušti kura. Ti si kur, ovdje, sad čekaj, ovdje, ovdje. A ti, svaki, ti možda gaša, ne mogu gaša. Svađam ne, s nikim. A ti možda gaša, ne mogu. Nisam baš ovdje da sam, ja, moš i ti, svaki, ne mogu ne dozvoliš. Ne, a vidi, dozvolit ćemo da mi pispušte kurac, nemojte me samo, nemojte me samo puno startat. Ko, ja, pa jedva čega sam druži. Prema vama, Zoki, di ćeš, ja ću biti prema vama bolji. Pa čega, s toba združi moj sa Zolom. Ne možeš. Rekao mi Zola, evo, iskreno, iskreno, sad ti rekao. Ljudi, ljudi. Jedva čega, s kim združi, sad ti ga, reci što reci. Sad čega. Zola mi ga isto je izbanio. Šta sam rekao? Zola mi ga isto je. Zoki, i sa ugo, pa. Zoki, šta sam rekao, jedva čega, šta?
Joj, Zola, ti se vani da govorimo omega po Zola je sisele. Slušaj, šta sam rekao, šta sam rekao? Ovo je meni malo pakaš, pališaš. Ne budeš, šta sam rekao? Šta sam rekao? Ovo je meni malo pakaš. Aj, beži, pedo, nemaj mu, bežu, kurac. Šta sam rekao? Sam rekao, Zani, sam rekao da mi je gotivan. Zola, koga ima unutra? Aj, reci, ako nije reći. Ajmo, ćeš unutra, ćeš Zola. I po nestavne 2000. Zola. Brendan, nemo me samo Zola, šta si rekao? Alo, čuješ, šta si rekao? Šta si rekao, dečko? Ne, zato što mi ti... Ja te volim sva derpe. Ja pušti, Brendan, pušti. Beži, Brendan, jedu bitko, mati. Alo, Iran. Šta si rekao? Zola. Iran. Ako ne želimo kaži... Ne, a neš ti... Ne, nego mi se ga mrzim, majke, zbog bila. Zare, ti ne gotiviš čovjeka. Da, zbog bila, brede, zbog bila. Dođi, alo, alo. Ne više, ne više, alo. Dođi, alo. Ti se ponašao kao muvina govna, bre. Napadni su ljudi mnogo. Brate, evo me.